Gospođo Žanele, danas je svetski dan borbe protiv šećerne bolesti i vi po tradiciji organizujete u Centru za prevenciju Doma zdravlja u Pirotu jednu akciju gde građani eto mogu da dođu i da obave neke preventivne preglede. Svetski dan borbe protiv dijabetesa se obeležava i kod nas i u svetu 14. novembra svake godine. Sve u cilju da se podigne nivo svesti ljudi o ovoj bolesti, jer to je jedini dan u godini kad milioni ljudi se podsete šta je dijabetes. Ove godine je slogan dijabetes u porodici. Zašto u porodici? Pa zato što se tu u stvari neguju ti zdravi stilovi života koje vi kasnije u stvari u odraslom dobu koristite. Šta je bitno? Bitno je da u svetu je sve više dijabetičara kao i kod nas, a statistika pokazuje da nekde oko 371 milion boli u svetu, da svakih 10 sekundi oboli još dva čoveka, da svakih 30 sekundi jedan čovek umre od posledica dijabeta. Kod nas u Srbiji je oko 670.000 registrovanih obolelih dijabetičara, od toga godišnje u Srbiji umre 3.000 obolelih od posledica dijabeta. Na što mi možemo uticati? Pa dijabetes je znači stanje trajnog povišenog nivoa šećera u krvi i bitno je da imamo faktore rizika koji su promenjivi i nepromenjivi. Znači na ove nepromenjive, kao što je naša pol, starost, genetika, mi tu ne možemo da utičemo, ali znači ono što smo nasledili od roditelja, ali zato na ove promenjive kao što su ishrana, fizička aktivnost, zdrav stil života bez pušenja, alkohola, stres, svi znamo u kakvom vremenu živimo, a stres utiče i na povećanje nivoa šećera u krvi. Fizički smo neaktivni, naša deca više provode između televizora, ispred televizora, mobilnih telefona, a sve manje na vazduhu i u fizičkoj aktivnosti, a sve to utiče da kasnije ovi dođe do bolesti. Šta sve danas radite sa vašim kolegama? Ovako, pa Centar za prevenciju svake godine obeležava ovaj datum i niz akcija. Danas radimo nivo šećera, nivo holesterola, trigliceride u krvi, merimo krvni pritisak, radimo skrining za dijabetes, skrining za depresiju, skrining za kardiovaskularna oboljenja, imamo ovde i službu u hodniku za naše pacijente i naši lekari na terenu, za građane u selima, takođe ovaj drže predavanje na ovu temu. To, kakav je odziv građana? Odziv je izuzetan. Čak su počeli ranije da dolaze nego što treba, tako da evo i još uvijek dolaze. I mogu vam reći, sam ja primetila da su ljudi počeli da brinu o svom zdravlju po našim akcijama. I recite mi na kraju po kalendaru aktivnosti, šta je sledeća vaša akcija? Sledeće je znači Međunarodni dan borbe protiv hronične obstruktivne bolesti pluća. To je sutra, 15. pa smo mi danas objedinili, pa ćemo ubaciti i tu temu, pošto je pušenje glavni faktor rizika za nastanak ovih oboljenja, onda smo ubacili i malo o pušenju, da govorimo o tome koliko je važno da, jer duvanski dim je u stvari glavni uzročnik svih oboljenja pluća.